Dobrodošli na kanal Priče koje volite. Devojka sa Dunava. Gledao je u devojku koja je stajala na obali Dunava. Kao i uvek šetao je ovuda samo da bi je ponovo video. Sjetio se one kobne noći kada je izašao ranije sa posla i krenuo baš ovim putem, ne znajući uopšte zašto. Ali da se tada nije našao na ovom mestu i u ono vreme, nikada je ne bi upoznao. Te večeri se polako vraćao kući, dok mu je mesec obasjavao put. Sam je sebe psovao, što ipak nije krenio sa prijateljima u potragu za nekim disko klubom koji bi im obećao bolji provod posle napornog radnog dana. U jednom momentu mu se učinilo da vidi jednu senku kako ide polako prema vodi. Pogledavši malo bolje, video je da se nije prevario. Radilo se o ženskoj osobi, koja je gazila sve dublje i dublje u hladnu vodu. I dalje je mislio da halucinira, ali je ipak ubrzao svoj korak da bi naposletku potrčao, dok je usput skidao delove svoje odeće, zagazivši u vodu, gotovo je odustao. Baš i nije vreme za noćno kupanje. Proleti mu kroz glavu, ali izgubivši je iz svog vidokruga, stisnuo je zube i zaronio u hladni Dunav. Bilo je to kao traženje igle u plastu sena. Činilo mu se da je nikada neće pronaći, da i pored sve njegove želje da spasi jedan život, ipak neće uspeti. Znao je da Dunav nije korito njegove bake, pa da se za tren može sve pronaći. Minuti su mu se činili kao sati, dok u jednom delu sekunde nije udario u telo koje je davalo poslednje znake života. Iskoristio je taj delić sekunde, privukavši je ka sebi i snažnim zamasima povukao ih ka obali. Nemoj da umreš, život je samo jedan. Panično je pokušavao da se seti ukazivanja prve pomoći i masaže srca, te se sagnu i spusti svoje usne na njene, ne obraćajući pažnju na hladnoću njenih usana. Bilo je kasno da zove hitnu pomoć, jer nije davala nikakve znake života. Ni sam nije znao koliko puta je ponovio ovaj ritual, ali u jednom momentu ova devojka se zakašljala i počela da se vraća sebi. Nešto je tiho šaputala, dok nije shvatio suštinu njenih reči. Ovde čovek ne može na miru ni umreti, čak ga i u tome ometu. Prošaputala je, ostavljajući Nikolu bez reči. Lagano ga je odgurnula. U redu je, neću to više raditi. Obećavam, možeš mi pustiti ruku. Pogledala je prema ruci koju je Nikola još uvek držao, iz straha da ne promeni mišljenje. Ženska glavo, ako hoćeš da se ubiješ, nemoj to raditi pred mojim očima. A ko te je zvao da dođeš ovamo? Reče ona, ostavljajući Nikolu ponovo u čudu. Pola sata kasnije, devojka, još uvek ošamućena, polako se diže u sedeći položaj. Okrenu se, te ga pogleda sasvim hladnokrvno. Nikola je tek tad primetio sve one modrice po njenom belom licu. Učinilo mu se da je svaka druga tamnija od one prethodne. Svojim očima nije mogao da poveruje da postoji neko ko je tako grub prema jednoj ženi. Ko ti je ovo uradio? Upitao je, mada je to više zvučalo kao naređenje, a ne kao pitanje. Šta bi ti uradio, čak i da znaš?
Devojka je polako pokušala da ustane, ne odgovorivši na Nikolino pitanje. Najzad je uspela da ustane, lagano se okrenuvši od njega. Krenula je putem kojim je on došao, ostavljajući zaprepaštenog Nikolu da gleda za njom. Ali od tog dana Nikola je redovno dolazio na ovo mesto, koje je na njega ostavilo tako jak utisak da nije mogao lako da ga zaboravi. Već 2 godine je prošlo od te kobne noći, ali i ona devojka je dolazila ovamo, gde ju je nepoznati položio na tlo, otrgnuvši je rukama hladnog Dunava. Blagi osmeh se ponovo našao na njenim usnama. Osjetila je nečiji pogled na sebi i zbog toga se još više nasmešila. Sam osjećaj da neko dolazi ovamo zbog nje joj je davao nadu da ponovo može da bude srećna. Nikola je skupio hrabrost i krenuo ka devojci. Kao da je znala da će i on biti danas ovde, ne okrenuvši se, ona progovori tihim, ali odlučnim glasom koji je samo Nikola mogao da čuje. Za nekoga ko je skočio u hladni Dunav, baš i nisi hrabar. Okrenula se ka njemu i pogledala ga svojim krupnim plavim očima. Jedan široki osmeh se pojavio na devojčinom licu. Čekala sam te, ja sam Vera. Drago mi je da sam te napokon upoznala. Nikola je izgovorio svoje ime, a da ga ni sam nije razumeo. Sve što je video bio je osmeh mlade devojke. Život je nastavio svojim tokom, a njih dvoje se više nisu razdvajali od tog dana. Život je samo jedan, odzvanjalo je ovim mestom, kao i one noći kada je trčao i svim silama se trudio da je iščupa iz kandži sigurne smrti. Ponovo je pogledao ka devojci, sa čijeg lica sada nije silazio srećan osmeh. Bio je siguran da bi to ponovo uradio kada bi se našao u istoj situaciji. 1 godinu dana su već izlazili zajedno. U protekloj godini upoznao je Verine i prijatelje i rodbinu, a oni su ga primili kao da su ga oduvek poznavali. Pre 2 nedelje prisustvovali su venčanju Nikolinog prijatelja, gde je Vera uhvatila mladin buket. Ni Nikola, kao ni Vera, nisu bili sujeverni i nisu verovali u ono: ako uhvatiš mladin buket, ti ćeš se udati sledeće godine. Ali je Nikola ipak želeo da joj ispuni snove koje je počela da sanja još kao mala devojčica. Tog istog dana je svratio u zlataru koja se nalazila u centru grada. Izabrao je predivan zlatni prsten koji mu je ljubazna prodavačica upakovala u malu ekran kutiju, a potom je Nikola krenuo prema jednoj cvećari. Kupio je buket belih ruža i poneo ga svojoj Veri. Bio je sav srećan, kao malo dete. Stigao je pred advokatski kabinet gde je Vera radila i pozvonio na interfon. Posle provere podataka vrata su se otvorila. Devojka koja ga je pustila unutra se široko nasmešila, videvši bele ruže u njegovoj ruci. Prišao je Veri, koja je ustala iza kancelarijskog stola kada ga je videla i nasmešila mu se. Otkud ti u ovo doba? Do sada nisi nikad dolazio tako rano. Nadam se da se nije ništa loše desilo kod kuće. Upitala je, ne znajući o čemu se radi. Zenice joj se raširiše od iznenađenja kada je shvatila šta Nikola namerava da uradi. Kleknuvši na jedno koleno, pružio joj je ruže,
a potom i prsten. Iznenađenje je bilo preveliko za ovu devojku. Nije znala šta se dešava. To je bio kao grom iz vedra neba. Vera, udaj se za mene. Verujem da znaš da te volim od prvog trenutka, otkad sam te upoznao. Devojka ga je gledala sa suzama u očima, koje su pretile da se skotrljaju svakoga momenta. Ako je neko mogao da joj napravi ovako iznenađenje, onda je to bio njen Nikola. Njen dobrotvor, njeno sve. Podigla je pogled i primetila da svi prisutni u kancelariji očekuju njen odgovor, te reši da se malo našali. Namignula je Nikoli, tako da to niko drugi nije mogao da vidi. Pa, stvarno, ne znam šta da uradim. Mislim da je još rano za sklapanje braka. Ništa nismo proživjeli. Nikola, hajde razmisli još malo. Nastala je takva tišina da se ni muva nije čula, dok jedna od kolegica nije uzviknula gotovo iznervirano na Veru, jer nije mogla da izdrži ovu veliku neizvesnost, koja je počela da zahvata velike promere u ovoj kancelariji, da je prosto postala opipljiva u ovim trenucima. Čujete li vi nju? U tom momentu svima je bilo neprijatno što prisustvuju nečem ovakvom. Pa šta ti, ženska glavo, hoćeš? Znaš li koliko tvojih kolegica sanja o ovakvom iznenađenju? Zaustila je da još nešto kaže, ali je onda primetila Verin smešak. Bezobraznice, ovoliko da me nasekiraš. Prva je bila koja je prišla Veri. Čvrsto je zagrlila, a onda joj čestitala. Potom su sve druge kolege u kancelariji učinile isto. Nekoliko meseci kasnije Nikola i Vera su stali pred matičara. Napokon, ovo dvoje, spojeni, jedne kobne večeri su postali jedno. Nadam se da će vas ova priča inspirisati. Ako imate nešto da podelite, slobodno ostavite komentar. A ako vas je ova priča dirnula, ne zaboravite da ostavite jedan like i da zapratite naš kanal. Hvala!